Dobrodošli u još jednu kulturu u 21. Od prošlog petka smo zabeležili promociju zbirke pesama, opštinsku smotru izvornog stvaralaštva odraslih, uspehe dečijih folklornih grupa i dve mlade vokalne solistkinje iz Stare Pazove. A od sedam grupa iz opštine Stara Pazova, koliko je u nedelju nastupilo na 55. muzičkom festivalu Dece Vojvodine, šest je ponelo zlatna priznanja. Ovogodišnji 55. muzički festival Dece Vojvodine okupio je u Bačkoj Topoli 35 folklornih ansambala, među kojima je opština Stara Pazova imala 7 predstavnika i svi su visoko ocenjeni. U mlađem uzrastu ansambli Kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove, Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove i Novih Banovaca i Skuda Čmelik iz Stare Pazove poneli su zlatna odličija. Mi smo bili stvarno tamo srednja grupa slovačkog folklora, ali mi smo došli deca da igraju deci i muzika je bila dečiji hor, orkestar koji je svirao za našu decu. Kada je u pitanju vaša grupa, jedina slovačka na pokrajini i jedini dečiji orkestar. To je tačno. I ja sam se jako iznenadila što sam dobila toliko bodova. Znači, i Vojvodina je prepoznala kvalitet dečijeg stvaralaštva. Jer nije sve jedno ako profesionalni profesor muzike i šta ja znam svira dečiju koreografiju. Ali je uspeh ako dete svira dečijem ovom folkloru, folklornoj grupi, a dobro svira. U starijem uzrastu Okudu Sveti Sava iz Nove Pazove je pripalo srebro, dok su grupe kulturno-umetničkih društava Branko Radičević iz Novih Banovaca i Stare Pazove osvojile zlatna priznanja. Mi smo prezadovoljni, presreći smo što su se deca lepo pokazala, presreći smo što je KUD Branko Radičević negde se vratio na nivo na kom i jeste pre bio, radi se sa decom i to se tamo pokazalo. Doneli smo dve zlatne plakete, a ono što je važno napomenuti jeste i da smo dobili specijalnu nagradu za najbolju igračicu festivala. To je igračica iz mlađe dečije grupe Anđela Radojčić i negde je to isto naš ponos ove godine. Mlađa grupa je igrala igre iz Crnorečija, a starija igre iz okoline Leskovca. Veliki tim ljudi radi sa decom u Pazovačkom Radičeviću, ističe Milana Berić, koja se potpisuje kao koreograf, ali mnogo se ulaže u decu u celoj opštini, pa i u Sremu. Treba napomenuti da jeste naša opština Stara Pazova ove godine bila jako uspešna tamo. Negde i naša zonska smotra mislim da je izuzetno jaka naspram drugih zonskih smotri Vojvodine. Srem se pokazao kao kvalitetan, pokazalo se da se radi sa decom. Mi u društvima svi radimo amaterski, ali negde kada to voliš i kada mnogo ulažeš u to, deca to znaju da uzvrate na najbolji mogući način, a to i jesu te plakete koje su tamo dobili. Godinama je Staropazovačka opština na vrhuncu vojvođanskog folklora. I stvarno nekako još od ranijih godina mi među sobom se takmičimo, ali ne kao rivali, nego se savjetujemo i nekako napredujemo zajednički. I tu je veličina i slažemo se svi. I kao smo, možda i tu je poenta što mi predstavljamo jednu porodicu folklora. Staropazovačka opština bi morala da ceni i poštuje sve ove koje rade sa folklorom u tom smislu što mi predstavljamo stvarno jedan brend Staropazovačke opštine, jer to nema nigde. Ja verujem ni u Srbiji nema opština koja ima tako kvalitetan folklor i tako različit folklor. Moram to da podelim i sa vašim gledalcima da sam ponosna. Ponosna na svoju opštinu i na amatere iz svoga grada i okruženja. Od sedam predstavnika, šest zlatnih plaketa i jedna srebrna, to je vanredan uspeh. Od 35 grupa mi smo imali, znači, maltene petinu, sedam učesnika je bilo naših. Zaista imamo razloga da se ponosimo, da budemo prezadovoljni, a ako išta može da znači poruka svima koji nešto finansiraju, da zaista pomognu i da usmere određena sredstva za razvoj amaterizma u našoj opštini, jer to amateri svakako zaslužuju. Sve grupe na pokrajinskom festivalu ocenjivao je stručni žiri u sastavu Dušanka Dmitrović, Bojan Milinković, Slobodanka Rac i Dajana Kostić.
Sasvim sigurno tvrdim da je ovo jedan od najuspešnijih festivala u poslednjih nekoliko godina. Kolega Damir Šipovac i ja smo radili selekciju za ovogodišnji festival i prezadovoljni smo učinkom svih grupa. Svi su se maksimalno potrudili, zaista su dali svoj maksimalni doprinos, uradili mnogo kvalitetnije i napredovali bar za jedan korak više nego što je to bilo na prethodnom stepenu takmičenja. Primetno je napredovao segment narodne nošnje i muzike, konstatovao je stručni žiri, puno se pažnje posvećuje pevanju i zato su odlučili da uruče i specijalna priznanja, između ostalih. Za najboljeg igrača je proglašen Miloš Janković iz Novih Banovaca, a najbolja igračica je Anđela Radojčić iz Staropazovačkog društva Radičević. Prošlog petka u Staroj Pazovi je održana opštinska smotra izvornog stvaralaštva odraslih. Nastupile su pevačke grupe i solisti pet društava, a vojačka je selektorka pogledala naknadno ove nedelje i svi će 19. juna učestvovati na zonskoj smotri u Pećincima. Kulturno-umetnička društva na teritoriji Staropazovačke opštine rade na očuvanju narodne baštine i sve više neguju izvorno stvaralaštvo. Kroz igru i pesmu provlače se običaji iz različitih delova bivše Jugoslavije, iz Lijevče polja, Like, Podgrmeča, ovdašnjeg Srema, kao i običaji slovačkog naroda koji ovde živi. Deo iz te bogate narodne baštine predstavili su na opštinskoj smotri izvornog stvaralaštva odraslih društva Janko Čmelig i Branko Radičević iz Stare Pazove, Sveti Sava iz Nove Pazove i Udruženje građana Sana iz Stare Pazove. Udruženje građana Sana jeste grupa ljudi koja peva, kojima je, kako ja to volim da kažem, Bog dao, tako su rođeni i to je prosto deo njihovog mentaliteta, njihovog svakidašnjeg života, svakodnevice. Dok članovi kulturno-umetničkih društava imaju veliku volju da nauče to kako rade ti klasični izvornjaci. Oni to vrlo uspešno rade. Grupa iz Nove Pazove prikazala pesmu, ženska pevačka grupa iz Ljevča polja, a muškarci iz Like. To je vrlo zanimljivo način na koji su oni to prikazali. Nova Pazova jeste poznata kao mesto u kome je kolonizovano 48. iz čitave bivše Jugoslavije, odnosno Bosne i Hrvatske, veliki broj različitih pripadnika različitih naroda, odnosno doselili su svi Ličani, Dalmatinci, Kordunaši, Hercegovci, Crnogorci, da mi neko ne zameri, Krajišnici, ako nekoga sada zaboravim. I potpuno je razumljivo da grupa koja dolazi iz Nove Pazove prikaže nešto što pripada tradiciji bilo koga od tih dinarskih Srba, grupe dinarskih Srba. Vi imate grupu iz Stare Pazove, iz Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević, koja već nekoliko godina unazad uspešno prikazuje i pesme ili igre iz Srema. Pazite, tradicionalno pevanje u Sremu skoro da je zaboravio, nema ga. Nemate ni jednu izvornu grupu, čak nemate ni grupe muškaraca, mladih ljudi, bilo koga da zapeva kao nekad kad se pevalo astalske pesme, da pevaju na Božić, da sve to što se danas radi i što se malo održava, budu najčešće neke popularne savremene melodije. Ova deca rade to na način, trude se u stvari da rade na način na koji su radili naši preci i stvarno to uspešno rade. Nije to još uvek najbolje, nije savršeno, ali je veoma dobro. Grupa iz Čmelika je standardno dobra ženska pevačka grupa, uvek nam pokažu neku novu pesmu na lep način. Ovaj put i običaj prikazan iz Slovačkog kulturno-umetničkog društva Janko Čmelik, izvanredno prikazan deo svadbenog običaja i volim da kažem da su pazovački Slovaci najbogatiji folklorom, najlepšu nošnju imaju, mada se sa mnom ne slažu sve moje kolege, ali ja i dalje tvrdim da je pazovačka najlepša i da naši pazovčani najlepše igraju i najlepše pevaju. S obzirom da je selektorka za ceo Srem, Dajana Kostić, primećuje da je narodno stvaralaštvo u izvornom obliku slabo zastupljeno u drugim opštinama. U Sremsko-Mitrovačkoj opštini na delu koji se odnosi na tradicionalno stvaralaštvo se pojavila samo jedna ukrajinska grupa. Znači niko više, oni su izborili svoj plasman za zonsku smotru, ali za mene poražavajuće da na čitavoj opštini Sremska Mitrovica sa toliko naseljenih mesta ne postoji ni jedno kulturno-umetničko društvo, niti izvorna grupa koja neguje, znači, bilo tradiciju Srba starosedelaca, bilo tradiciju neke od nacionalnih zajednica. Zaista, onako iznenađujuće za mene. I Šidska opština ove godine ima jako malo ponude. Oni su uvek imali i Ukrajince, odnosno Rusine, Hrvate, Srbe na terenu, ali ove godine jako skromno. Tako da Pazova može ponovo da se pohvali izvanredno dobrim grupama, kvalitetnim programima. Svi su se pažljivo odenuli, očešljali, izabrali pažljivo programe. Niko nije ponavljao programe. Sve grupe koje su nastupile na opštinskoj smotri plasirale su se na zonsku. A ove nedelje selektorka je naknadno pogledala dve grupe društva
Slavko Gajin iz Vojke, koja će također nastupiti na Zonskoj smotri 19. juna u Pećincima. Znamo ih sa festivala Mini Tini Fest prošle godine i kao pobednice ovog festivala. A prošlog vikenda su uspješno nastupile i na Europop festivalu muzikla i pop muzike u Domšudu u Mađarskoj. Sestre Radivojević, Dušica i Marija danas sa nama u Kulturi u 21. Dobroveče, dobro vi došli. Dobroveče. Čestitam vam na ovom zaista velikom uspjehu, zato što vas dve ste bile među četvoro učesnika iz Srbije na ovom međunarodnom festivalu, je li tako? Da, tako je. Kako uopšte je došlo do učešća na ovom festivalu u Mađarskoj? Pa, mamu je pozvao Joc Adamov posle Mini Tini Festa i čula smo da treba da se taj festival održava. I šta ste pevale tamo? Ja sam pevala Dala bih mu košulju od ruža. S tom pesmom si pobedila na Mini Tini Festu, je li tako? Da. A Dušica? Čarobna noć. S kojom si isto pobedila prošle godine. I ti, nažalost, više nećeš na Mini Tini Festu moći da učestvuješ, ili da? Samo ćeš Neću ga otvoriti ove godine. Neću, samo u delu, da. Kao pobednica, da, zato što si sada završila osmi razred. Što se tiče ovog festivala u Mađarskoj, zaista je bilo puno učesnika. Da. Iz kojih sve zemalja? Pa, bila je takmičara iz bivše Jugoslavije i iz Rumunije, Ugarske i Mađarske. Zajedno sa vama bila je Irina iz Pećinaca, je li tako, još jedan dečak iz Novog Sada? Da. I stvarno, nismo uopšte imali tremu kad smo pevali i ja sam zadovoljna. Veliko iskustvo. Da. Kada se uporedi sa festivalom Mini Tini Fest, zaista mnogo veći festival, je li tako? Da, da, da. Bilo je stvarno lepo. Bilo je jako dosta učesnika. I bilo je oko 103 učesnika u celom programu. Počeo je od 11 sati i završio se u 11 uveče. Da kažemo, to mesto, taj gradić Domšud je u blizini Budimpešte, je li tako? Da. Imali ste vremena i možda za neki obilazak, neku ekskurziju? Da, imali smo ekskurziju i stvarno bilo je jako lepo. Sa ovog festivala vratili ste se sa velikim iskustvom, ali i sa lepim nagradama, je li tako? Da, ja sam dobila specijalnu nagradu žirija. A ti, Marija? Ja sam osvojila takmičenje na Bled. I stvarno, jako sam se obradovala kad sam dobila tu nagradu putovanje. I tu je bilo 10 učesnika. Bila je tu i pored mene stojala Irina, također i ona isto to osvojila. I stvarno, jako sam srećna. Kada se održava to takmičenje? Od 19. do 23. juna. Dakle, još jedno učešće. Da. Na velikom festivalu, da. Kao i na ovom u Mađarskoj. Dušice, žiri ti je dodelio specijalnu nagradu, a žiri moramo da kažemo da je bio brojan, 12 članova, je li tako? Jeste. Ko je sve bio u žiriju? Pa, sve zemlje su imale predstavnika svog u žiriju. Na Mini Tini Festu rekli smo, pobedile ste prošle godine, da. Sada ćeš ti otvoriti ove godine taj festival kao pobednica, a pred tobom je još učešće, da, tako, da. Ti s koji razred? Ja sam sad peti. Peti razred, ti još možeš da nastupiš i da pobeđuješ na Mini Tini Festu, jel da? Kakvi su planovi, s obzirom da ste muzički jako talentovane obe, da li će i budući poziv možda biti blizak muzici ili će nešto sasvim drugo biti u pitanju? Mislim da će biti blizak muzici. Pre tobom je još nekoliko godina da odlučiš šta ćeš upisati. Dušici se to već nekako i približilo, završavaš 7. razred, ili tako? Da. Tako da, verovatno, već i razmišljaš konkretno o nekoj školi. Šta će to biti? Pa, neću upisati tu školu, ali ću nastaviti da se bavim muzikom. Dakle, neće biti muzička. Koji smer će biti u pitanju? Pa, ne znam još. Šta za vas dve uopšte muzika znači? Jel možete da zamislite dan bez muzike, dan bez pevanja? Joj, ne znam, ja ne bih mogla to da opišem stvarno.
Ja ne mogu to ni da zamislim. Dakle, muzika je nešto što vas prati. Da. A postižete, kako vidimo, i velike uspehe. Ja vam želim mnogo uspeha i u budućnosti, bez obzira da li se muzikom budete bavile profesionalno ili samo onako kao hobi, ali verujem da ćete biti uspešne u svakom slučaju. Hvala vam, čestitke još jednom na ovim lepim nagradama. Naravno, da nas lepo predstaviš i na festivalu na Bledu. Hoću. Da se vratiš sa lepim uspomenama, a u nastavku emisije sada pogledajmo i kako je bilo prošle subote na promociji zbirke pesama Životna priča. U pitanju je prva zbirka pesama Golubinčanina Dragana Đage Belića. Životna priča. Naziv je prve zbirke pesama Dragana Đage Belića, a ovaj Golubinčanin piše već godinama. Najviše što sam pisao, pisao sam ljubavne pesme i na neki način ja sam romantičar, tako mi svi kažu, a ja mislim da jesam. I većinom sam se bazirao znači na to. I sve su pesme pisane, kako da kažem, izmišljeno. Retko ima stvarnosti, nešto malo koje sam poklonio moje supruzi. To su pesme koje sam lično njoj znači pisao i to su, ovako su sve izmišljene, mislim, i o nekim tragičnim ljubavima. Osim ljubavnih pesama piše i lovačke, rodoljubive, a neke se nalaze na dva CD-a koje je snimio u sopstvenoj obradi i muzički i glasovno uz pratnju orkestra Marka Nenadovića Baćana i trenutno je u pripremi i treći. Ja sam do sada muzički obradio 30 pesama. Obradio, napisao, snimio, znači otpevao i odsvirao. Što je u Vojvodini, to niko nije uradio. A i u Srbiji mislim da može na prste da se izbroji. Govorimo o kompletnom autorstvu. Ne sad, neko drugi napiše, pa ti uzmeš i otpevaš i tako, tako. Ima mnogo, šta znam, mislim. Nego znači kompletno, sve od početka do kraja. Na promociji u holu pozorišta u Staroj Pazovi brojna publika je mogla da čuje stihove koje je kazivao recitator i glumac Milan Dudić, a autor je predstavio i neke muzički obrađene pesme. Daj mi ruku. Krenimo zajedno putevima što nas vode sreći. Tvoja ljubav meni snagu daje, sve prepreke lako ćemo preći. Srećan zbog izdavanja zbirke pesama, Dragan je podelio sa nama još jednu radost. Životna priča je moja sada trenutno dopunjena od pre preksinoći. Između ostalog, u svim tim dešavanjima koje su se dešavala, postao sam i deda. Pa sam previše ovako malo i uzbuđen i srećan i sve to što sleduje iz toga. Možda to navede i da počnete da pišete za decu. Pa ne znam da sam sposoban za to i da li imam talenta za to. U tiražu od 500 komada knjigu je izdao Centar za kulturu Stara Pazova. Danas je u Staroj Pazovi počeo 23. festival 3x D. Dani dečijeg pozorišta trajeće do nedelje. Igra, smeh, zabava. Sve nas to očekuje u Staroj Pazovi sve do nedelje. 23. put otvorila se kapija pozorišnog kraljevstva. 23. festival 3x D je otvoren! 23. smotru Slovačkog dečijeg pozorišnog stvaralaštva 3x D otvorio je zajedno sa decom predsednik Skupštine opštine Stara Pazova Goran Jović. Dobrodošlicu u čarobnom svetu pozorišta poželela je i Ana Toman-Makan, predsednica Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine. Ove godine je 13 takmičarskih predstava iz 9 vojvođanskih sredina i 2 gostujuće iz Slovačke republike. Stručni žiri ovogodišnjeg festivala je u sastavu Zuzana Tarnoci, glumica iz Bačkog Petrovca, Miroslav Fabri, glumac Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada i Miroslav Benka, istaknuti umetnik i reditelj iz Stare Pazove, a sve predstave ocenjuje i dečiji žiri. Igra je veoma bitna u odrastanju dece, a pozorište je igra. Vidimo da je festival vitalan, zato što je produkcija vitalna, zato što su deca zapravo vitalna. Jako je samo važno pomoći im i pružiti im priliku da se igraju, jer suština pozorišta je igra. A igra kao takva je deci bliža nego onima koji posle kad porastu ponekad malo zaborave da su bili deca.
U pauzi između predstava deca se mogu zabavljati u pozorišnim radionicama, a u nedelju će biti i promocija zbirke pesama za decu staropazovčanke Ane Malko. I drugi i treći festivalski dani počinju u 10 časova. Zavesa 23. smotre 3x D biće spuštena u nedelju uveče dodelom nagrada. Kao poslasticu za kraj, gledaoci će moći da pogledaju lutkarsku predstavu pozorišta iz Žiline iz Slovačke Republike. Postala je već praksa da gradski hor Stara Pazova daruje svojoj publici najmanje 2 koncerta godišnje, jer u svom repertoaru neguje sve vrste muzike. Prolećni koncert je bio u zabavno pop stilu, za koji su sa horovođom Radmilom Andrejević spremili pesme 70. i 80. godina, a kao solistkinje predstavile su se Katica Valog, Snežana Vranić, Sandra Jovković i Vanja Lozić. Ja mislim da preko 20 godina sam u horu i uvek mi je to prijalo. Dobro se poznajemo, dišemo, malta ne sad više kao jedno i uživamo zajedno. Uvek su te neke prolećni koncerti, onako prolećne ljubavne teme, a ovi jesenji onako ozbiljnija muzika. Svaki put, znači, kada kaže spremamo program taj i taj, pesmu je napisao taj i taj, znači, traje od toliko, od tad i tad. Znači, sve nas prvo edukuje u tom smislu i onda krenemo da vežbamo po glasovima i onda se to u stvari stopi u jednu celinu koja, nadam se, lepo zvuči, ako je to večeras bilo tako. Nama je veliko zadovoljstvo. Sad smo odlučili da to budu hitovi 70. i 80. godina, one koje mi volimo, koje nam leže, koje vrlo rado pevamo i ovako na našim proslavama, pa zašto ne pokazati toj publici? Iznenađenje za publiku bio je mladi rok sastav Krave na putu. U svakom slučaju jedno je lepo iskustvo. Nas je gospođa Rada pozvala, do duše moram da kažem da ona moja komšinica živi preko puta mene, pa nas i sluša svaki dan kad vežbamo, tako da nas je ona pozvala i rekla otprilike koje pesme želi da osviramo večeras, što smo mi uradili, odgovorili smo na poziv i vrlo smo zahvalni na tome. Ja volim tako da za svaki koncert imam po neko iznenađenje i pošto je mali Ivan Đurić, moj komšija preko puta, oni kad vežbaju ja stalno njih slušam. I sviđalo mi se kako muziciraju. A s obzirom da su mladi, lepo muziciraju, zašto ih ne predstaviti publici? Pored pesama čuli su se i stihovi koje su govorili Miša Valok i Mirjana Sokolović, a gosti koncerta bili su još Branislav Knežević Loja sa muzičarima Zoranom Miloševićem i Janom Čemerskim. Za septembar gradski hor najavljuje svoj jesenji koncert kada će horovođa Radmila Andrejević proslaviti 45 godina rada u Pazovi, a ovaj program je završen sa porukom da za lepe stvari u životu nikad nije. Nije kasno. Tri velika festivala, 3x D koji je dakle počeo danas i Stelini dani u Staroj Pazovi i Ćirini dani u Novoj Pazovi. Gostovanje Beogradskog dramskog pozorišta samo su neki od programa Centra za kulturu za ovaj mesec. Prvi vikend u junu u znaku je festivala 3x D u Staroj i Ćirinih dana u Novoj Pazovi. 3. juna je otvaranje u 20 časova kao svečerno i igraće se predstava Virus gradskog pozorišta iz Pećinaca u režiji Slobodana Stankovića. Već 4. imaće 2 predstave na repertoaru, jedna će biti za decu u 12 časova, taj ludi svet, predstava iz Nove Pazove u režiji Spasoja Milića i Jelene Jelisavac, a u večernjim časovima, znači u 20 časova, Novi Banovci, dramski studio Branko Radičević, predstava Bilo jednom u Sremu. 10. 11. i 12. onaj drugi vikend ćemo ponovo imati 3 predstave. Buba u uhu, predstava iz Beograda u režiji Zorana Rakića, pa naša staropazovačka predstava Večera budala u mojoj režiji u Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove i za kraj festivala Nije čovjek ko ne umre,
Novopazovačka predstava upravo pozorišta Mirko Tatalović Ćira i u režiji Milana Kovačevića. Ćirini dani će trajati i drugog vikenda, kada će u Staroj Pazovi biti održani i tradicionalni Stelini dani. Centar za kulturu Stara Pazova najavljuje i gostovanje Beogradskog dramskog pozorišta sa predstavom Eling i predstavu Bubica u okviru Dečije subote. Za predstavu Eling ulaznice su već u prodaji. Mi smo sa Beogradskim dramskim pozorištem i potpisali jedan ugovor o saradnji i imamo taj dogovor da bar za dva mjeseca jednom u dva mjeseca dođe ovo pozorište u Staru Pazu. Tako je, eto, ovog mjeseca će nam doći ponovo Beogradsko dramsko pozorište sa predstavom Eling u režiji Marka Manojlovića, a eto, od ovih glumaca možda poznatijih bih spomenuo, znači tu je Pavle Pekić, Slobodan Ćustić, Ljubomir Bandović, Ivan Tomić. U svakom slučaju dobra glumačka ekipa, dobra predstava, mislim da za kraj nekako sezone smo ipak hteli komediju. Ljubitelji likovne umetnosti očekuju dve izložbe, već u ponedeljak u galeriji izložba crteža Kristine Milivojević iz Beograda, a u sredu u holu pozorišta izložba dečjih radova. U bioskope u Staroj i Novoj Pazovi i u Novim Banovcima stiže nekoliko hit naslova. U junu će biti muzičkih programa koje pripremaju pazovački amateri, odnosno opštinska i zonska smotra folklora. Bilo bi to sve za ovo prvo junsko izdanje Kulture u 21. Sa vama ćemo biti narednog petka u 9 uveče. Vidimo se, doviđenja i svako dobro!